Pozdrav svima ljudi, danas ćemo igrati Minecraft. Dakle, slučajno napravio sam veliku grešku. Krenuo sam da snimam, ali onda, to jest, da, krenuo sam da snimam, ali nisam pritisnuo ovo dugme, što je nevjerojatno. Uglavnom, blokirao sam sve ulaze. Ne znam kuda bijem sam. Evo ga! Ovo jutro će nam mnogo me pomoći. Sad bi trebalo da se okrenem. Aha, e, dobro vidim. Pa se. Pretvorio sam bird planks. Evo ga, sad uzmemo, evo, znači imamo 14 komada 9, još. Napravit ću nam crafting table. Četiri kapića. Evo ga. Sad treba da napravim jednu stvarčicu. Čekaj, kako se lješa zove. Da, vrat. Tavan. Čekaj, i... Opa, da stavim na nemirno, ili ti je na teško? Da stavim na nemirno. Znači, da stavim na nemirno. Ljudi, stavim se na nemirno! Čekaj. Pogledaj šta sam mogu da napravim. Ja od svih ovih stvari mogu da napravim jedino lopatu i to drvenu. Živele lopate, živele lopate, a meni se ne kopa, nikako. 1-0. Lopate su dobile, drvene lopate su dobile. A sam si ja ogradu 1-0. Dobro, ostaje bilo zancije. Svanjule. Pauk! Vidio se pauka. Pa. Boga mi, ja imam baš dosta stvari sam. 1 komad drveta, 4. Šta piće i jedno sjeme. Ali od sjemena se može napraviti tačno ništa u crafting table, ali se zato mogu napraviti pšenice. Opa! I sam ja tu sad vidio skeleton! Makim se sviđa skeleton. Ostaću u kući. Ne vidim više nikogu. A sad sam vidio pauka i skeletona. Posred dana. Ali skeleton. Vidite, posred dana. Koji još pritom di je izvatrisan. Nego ljudi. Razmišljam da li da snimam FIFA 13. Mislim, malo sam počeo da igram FIFA 13. Odlučio sam da igram malo BM Manager. Ali ne znam da li ću. Ali izgleda da može, dakle, za koji dan očekujte FIFA 13. Mogu da snimim FIFA 12, ali FIFA 12 mi je na njemačkom, ja baš ne znam njemački, to je... Šteta. Ja znam samo crnogorski i ovaj... Kako se zove? Da. Engleski. Ništa nismo radili u ovoj epizodi. Sve što smo radili u ovoj epizodi jeste postavili svoj vrat.
Ljudi, za one koji ne znaju, ovako izgleda radna tabla. Opa, sada sam drvo. Hehehe, ja vas sam smart. Evo ga. Da! Pogledajte koliko imamo sad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nikome nije ni povrijedi. Doberman! Idemo sa sljedećeg epizoda, ljudi. Doviđenja. Pečem se!